Pio bi se ono svestilo ovde i nemam pojma, odmah bih ušao na prvrstu. Nemoj da foliraš. Ja ne foliram nikad. To znaju ljudi koji me poznaju iz prethodnog reality. Nikad u životu. Šta i da ga volim, rekao mi, volim te, primo, pomirilo bi se. Te, on to ne osjećam ništa. Tako da što se me tiče, mirna si. I ti... Nemam šta da budem mirna, jer ja sam skrstila sa njim pre nedelju dana, onda ja se vratila iz izolacije, rekao sam da se pomeri iz kreveta. To može za što ki približi. Ne. Dobro, zato što sam želao da rastu. Ja sam ne poznaje. Pa dobro, ti mene ne poznaješ, brate. A to je neko moje mišljenje, ti ne trebaš da shvataš to kao prvo. Jer ja ne želim više da pravim budalucu, ne mislim, ja sam njemu rekla, ne mislim da si ti mene našto iskoristila, da sam ja tebe našto iskoristila, ne mislim uopšte desilo što se desilo, to je to. Ljubili smo se, meni je možda u nekim trenucima je to falilo to, njemu u nekim trenucima falilo to i to je to, ja sam to njemu rekla. Kažem ti, ja najviše cenim iskreno, zato meni to deluje nerealno, zato što ti njega nijedno gotovo nisi odbila. Kad god je ono želo. Nije on mene odbio, to se čuo. Pa ne, uglavnom je on tebi prilazio kad se nabije, a ti njega nisi odbila nijedno. Eto, vidiš. Po tome ja sudim. Evo, Filipe, jesi to dešavalo samo kad se napiješ? Dva puta nije. Prvi put kad se desilo? Nije.